Isto, pa uvek to je... Tri je mnogo, razumeš, kad dojari i mali. Kad dojarilo jedno, znaš koliko bi bilo to jare veće. Da. Kako li je tri komada, je mreki? Punio onaj ludiku, onaj ko ludak punio. Moramo ovako da može da... Da diše. Da diše. I da nema omču. Da ćemo da ćemo. Ajde, daj malo. Ajde. Ajde, mala. Ajde, Belka. Ajde. Ajde, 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 ajde. Da nemoj. Slobodno, ja nisam, ako si primetila, ja uopšte nisam neko kad mi daš kritiku da se svađam. Evo, čašak nam je pluđa. I Viktorija isto zna. Stani! Znači, šta god, zna i Viktorija. Znaš koliko Viktorija mene kritikuje, daje mi savjete. Nikad ju nisam rekla šta ti... Slobodno, ja slušam ko mi šta kaže i popravi me. Nisam sujetna. Slobodno, šta god da ti smeta. Odmah mi reci. Slobodno, sa mnom u ovoj kući, ako stvarno s nekim možeš normalno pričati, što sam ja. Skupilo joj se. Skupilo se. Dete, kuća, Marko, juče se razdružila i sve je to. Znaš, nakupi neko viknuo i ona se ostala ko... Ja moram da sedem, pošto me jako za mene zaboleo stomak. Ne znam šta je ovo, ovdje me boli, bešik me boli. Ajde vam, vidi, Divna. Rešite to sad, evo. Ja sam ti to rekla u kontekstu. Mene će da kazne. Nemoj da se plaši, malo, ti si se uplašila, džubreta, ulici, ti si se uplašila da će da ti oduzmu, ne znam, honorar, ne bih to što god. Džubre. Ja sam ti rekla u kontekstu, mene će da kazne, kad si mi pitala ko ti je dao dozvolu, ja sam namerno zbog Dragice koja me konstantno kači, koja žena ima problem, dobro, prva sama sa sobom, pa onda sa mnom, i to je evidentno i to se vidi, zbog nje sam rekla, možda sam rekla, ja se pitam, jer je ona odmah skočila i rekla šta ko ti je dao dozvolu. Znači ona žena nema autoritet na damu. Ja nju ne jebem ni 2%, žena je debil. Nizam, ja bila zadužena, mene jutro se ona moli da nekako vilicu razradim. I ona je počela da žvaće praznu cucu. Razumeš? Da vidimo da li ima snagu. Možda sam to rekla, ali u tom... Dobro, živo je čim... Ja nemam ništa protiv tebe, ja tebe branim. Ja nisam bila zadužena. Ja tebe volim. I smatram da si... Kuka, da ništa nije u celu noć. Celu noć nije trebalo da je jede. Ti imaš Viktoriju, imaš mene, imaš Tanju. Znači šta god, u pola noći ako ti nešto treba, slobodno me i budi. Znači ja nemam problem da mi se kaže u lice smeta mi to, to, to i to. Ja nemam kompleksa. Sad došao Bane da mi priča što nisi rekla... Pusti ti Baneta, rekla sam ti iz Baneta, ću ja da se njoj priča. Što nisi rekla kad ti je mata skidala? To pokazuje njeno lice, ne moje. Ne meni, ne meni. I jedan, drugi, treći, peti i ove ka. Pokazuje se kakva sam ja, nego pokazuje se kakva je ona. Pa što on priča nešto pre Krista? Priča nešto što je bilo. Pusti ti Baneta, s Baneta ću ja da pričam. To sam tekla, ti s njim nemaš ništa i s njim se ne svađaš. Njega samo na jedno ti uđe, na drugu izađe. Kraj. Kraj. Ja stvarno nemam kompleks i to i ti znaš isto. Šta god da ti smeta kod mene, šta god, odmah. Njoj se sve skupila i to je nešto povredilo i to je to. Skupila ti se i kraj, znači sitnica te je povredila i gotovo. I to je to, znači opušteno i polako. Molim. Nisam ni videla, nisam, nema pojma o čemu se radi, razumiješ? Ali vidim da plače žena dva dana, u nekih drugih stvari. Znam, ali opet... Reci mi, zašto misliš da te treba psihologa?